pre nego što počnemo. Ne moraš da ustaješ. Ja moram da ti ne moraš ti da ustaješ, u školu si završio, Janjuš. Da odemo i mi. Pokido si, druže, ne, koliko ti je već trebalo za ovo. Da ti ne moraš ti da ustaješ, u školu si završio, Janjuš. Da odemo i mi. Pokido si, druže, ne, koliko ti je već trebalo za ovo. Zapravo.